Dobar dan, gospodine Vučiniću, lepo vas je čuti opet, dugo vas nije bilo, bili ste na službenom putu, nadam se da nam se vraćate sa nekim novim i zanimljivim temama, a usudio bi se reći, u proteklih 7 do 15 dana bilo je tako interesantnih i novih tema koje bi se dali iskomentarisati, tako da mi je prosto žao što nismo snimili ne jednu redovno, nego jedno tri vanredne emisije. Pa nemoj da ti je mnogo žao, jer mi živimo u takvim vremenima i u takvoj državi da su svake nedelje se ima toliko pikanterija i toliko zanimljivosti da to nažalost ne može da hvali u ovakvom sistemu i u ovakvoj sredini u kojoj živim. Koliko si primetio, kad nešto mi komentarišemo, meni su stalno zanimljive neke vesti koje su prošle, da upotrebim taj vrlo korišćeni izraz, ispod radara. Znači, nisu bile baš na naslovnim stranama, niti je čak veliki broj, verujem, ljudi ovde, 80% tu vest nije ni primetio. Meni je tu bila, znači, vest koja je danas, evo danas sam je pogledao na RTS-u, da je sada i zvanično objavljeno da je u Njujorku svečano ovaj jadnik koji je sad ambasador Srbije u Sjedinjenim Američkim Državama, Marko Đurić, svečano uručio orden Marini Abranović, umetnici, a kojem je ona nju je odlikovao predsjednik Republike Aleksandar Vučić u februar ove godine. Evo sad je bila lepa prilika da on svečano taj orden uruči i pročitao sam samo naslov, nije me dalje zanimalo, da je Marina izjavila da nije nikad, da nije očekivala da će, eto, posle 40 godina vrednog rada da dobije orden od Srbije. Evo, eto, usrećila se. I ovde kod Marine, o tome sam ja, ajde, i napisao neki tekst, ali sada imamo, da kažem, dva razmišljanja. Jedno je da je ona velika umetnica, vrhunska svetska, a naše gore list, što bi se reklo, je li tako, Srpkinja, i da je jako uspešna i tako dalje. To je isto rekao i predsednik Aleksandar Vučić kad je njoj uručivao orden, i čak je osvrnuo se na kritike na nju i rekao, eto, kako je sramotno da se ta žena tako kritikuje, da je vrhunski umetnik. I naravno, tu je bila velika podrška i od premijerke Ane Brnabić i ove celokupne ekipe koja prati tu situaciju. I s druge strane imaš opet ljudi koji smatraju da je ona u stvari satanista, i da Aj to što ona rade nema ne da. veze sa umetnošću. Ima i takvih. E sada, baš, pazi, što je najzanimljivije, na mesec dana pre nego što će da dobije orden, u Americi je izašao dokumentarni film koji se zove Out of Shed, što znači iz senke. I video sam tamo, izvini, ja sam zaboravio ime, ali autorka je poznata novinarka, pročitao sam u biografiji da radila za New York Times, za Washington Post i tako dalje. I taj film je bio o film je govorio o satanistima i pedofiliji u Americi, koliko je razvijena, i sve je u vezi bilo onog, ajde, ako smo se ti setiš imena, što je izvršio kao samoubistvo u ćeliji, a koji je organizovao te, da tako kažem, seanse i bahanalije pedofila, i to iz vrhova vlasti, gde su bili umešani i Clintonovi i članovi kraljevske porodice. I onda se on, zamisli, ubio u najzaštićenijem zatvoru na svetu, gde su ga stavili, uspeo je čovek da se ubije tamo. Stvarno zanimljivo. I onda su ovi napravili taj film, i u tom filmu se direktno spominje i umetnica Marina Abramović kao ona koja je pedofil i satanista. E sada, da ne verujemo, možda i ti ljudi lažu, jel tako, Amerikanci, ali ja bi, ako neko sada misli se da li jeste ili nije, ja bi, po onom čuvenom, jedna slika govori hiljadu reči, pa bi ja, ako neko ima volje to da proveri, može da ode lepo na neki pretraživač, na primjer Google, i da upiše Marina Abramović i da stavi tamo slike. I onda će da se pojave slike
na kome je, na primjer, gospođa Abramović na stomaku crvenom bojom, ako je liči na krv, nacrtala pentagram, na primjer. Ili da ima glavu nekog bika sa koga, koji je odran, pa mu kaplje krv, ako se sjećaš te slike. Ili, na primjer, da je napravila žurku gdje je napravljena torta veoma verna ljudskom telu i onda ovi dolaze i seku to sa telo i jedu. Da ne pričam drugo, ali eto, ko ima volje nek pogleda nekoliko tih slika i po meni tu dileme nema. Ja sam imao tu priliku i da odem na njenu izložbu Čistač, gdje na primjer imaš veliku sliku gdje je napravljena kao vatra, kao da je prolivena onako benzin pa gori to, i to je pentagram koji gori, a ona gola zgrčena sedi u sredini pentagrama. E sad, Nenade, možda je to neka umetnost, razumeš, da smo mi budale pa ne razumemo to, razumeš, ali meni je to neskredi, ti imaš na primjer mnogo češći taj skriveni satanizam, gdje ovi satanisti kroz neke sitne detalje pokušavaju to da provuku, ali ne da budu otvoreni, ali kod Marine to nije tako, nego je potpuni otvoreni satanizam. I sada je ono pitanje koje se postavlja, kako to da država Srbija da svoje odlikovanje nekom koji je izraziti satanista, a s druge strane kako da i naša Srpska pravoslavna crkva ni jednom rečju ili rečenicom ne reaguje na to. A imaj na umu da crkva, što jeste njen zadatak, veoma često reaguje se kako se pojavi u nekom selu neka sekta ili tako dalje, ili neku luk skupe sa neki klinci pa hoće da, to je bilo u nekom selu, ja mislim negde u Vojvodini, pa onda hoće da izigrevaju sataniste, kolju neke kokoške, vidjeli se onda kako je to na internetu, ovi to objave i skritikuju, sasvim je u pravu to kritikovati, takve anomalije, ali ti kritikuješ te relativno manje incidente, a nećeš da reč kažeš o tome da država promoviše kroz odlikovanje najgorog satanista. Sad moram da kažem, a voleo bi da se javiš, da kažeš da nije da nisam u pravu, da jel mi bi bolje bilo, da sad ja objasnim, a zašto se to dešava? Zašto se to desilo sve? Jedno, zašto je država dala orden, a zašto crkva ne reaguje? Prvo, ja sam od onih koji smatraju da je Srbija kolonija. Kolonija, potpuna kolonija, i da ovom državom ne vlada za kojega mi mislimo, nego da je on jedan samo izbačena figura koja sluša gazde i radi ono što mu se kaže. Ja sam to odavno smatrao i to naravno imaš veći broj i ovih intelektualaca i komentatora i novinara koji o tome govore, a meni je tu krunski dokaz toga da smo totalna kolonija i da samo klimamo glavom i radimo šta hoće ovi od nas, je Vašingtonski sporazum i šta se tamo dešavalo. Znači, vrlo jasno, oni donesu papir i kažu potpiši, ti potpišeš i klimneš glavom i posle prodaješ muda za bubrige narodu, da je to jako uspešno. I po meni, moja teorija da je to onome koji vodi ovu državu naređeno. Znači, naređeno je od gospodara, a gospodari su ovi iz Engleske, i oni su mu rekli Marina treba da dobije orden. I on se tu nije pitao ni malo, pazi, ni malo, kao što se za mnoge i druge stvari ne pita. E sad, zašto su oni naredili da mi Marini damo orden? To ti je jasno, zato što je Marina povezana i sa Clintonom i sa kraljevskom porodicom, i onda lako mogu da zaključim da je taj satanizam pustio duboke korene u vrhovima vlasti naših gospodara, i onda su oni naredili da njihovu miljenicu moramo da propagiramo. I s druge strane, a zašto crkva ćuti? Crkva ćuti zato što je dobila 50 miliona dolara za završetak hrama Svetog Save, i oni imaju, opet mogu da kažu ili da objave nešto tek kada odobre njima nadređene vlasti. I po meni to su dva razloga da nam se ova sramota desila. Jedan je razlog, kažem ti, što moramo da slušamo, a druga što opet crkva mora da sluša ove. I opet čini mi se
da opet je jasno valjda većini ovde naroda, čak i ovim najdivljim novinarima Vučićevim, da je to jedna sramota i blamaža, tako da i ta vest, pazi, je blago skrivena. To, evo kažem, ja sam našao na radio televiziji Srbiji i to, boga mi, kao u nekom ćošku tamo među okom ili ne znam gde, a dok ovi kuriri, informeri i tako dalje to i ne objavljuju. Znači, mislim da su čak i... Oni ne čitaju dalje od prve dve strane, a to je jedno. A drugo, ajde budemo realni. Prva blamaža je što uopšte nam je onaj lik, Marko Đurić, ambasador u Americi. To je prva blamaža. Druga blamaža, da se mi ne lažemo, nije najveća blamaža taj Vašingtonski sporazum. Za mene je blamaža kada predsjednik odlazi kod onog saksofoniste i poklanja mu se i ovaj ga mazi kao kjera, onako stavlja glavu na njegovo rame i onako ga bukvalno ponižava ga onim stavom gde on njega onako mazi, ono derane kao dobar si ti meni, mislim. Samo... Nisi loš. Samo što da nije poslao dole ko Moniku Levinski malo je falo, mislim da bi ovaj to sa velike zadovoljstvo mi uradio. To su onako ultimativne blamaže jedne zemlje kada jednog predsjednika, tako jedan propali muzičar tako izblamira i izmaltretira. To je drugo, a što se tiče, ne slažem se da su tu neki Englezi nešto doprineli, jer upravo taj događaj koji smo spominjali sa saksofonistom pokazuje, znači, pravo lice, prave ambicije, aspiracije i vjerojatno prave gazde našeg predsjednika. Što će reći da on sam, verujem da se jako radovao i obradovao, da je mogao da nagradi umetnika na tom nivou priznatog od te ekipe ljudi kojima se on divi, tako da ne verujem da je neko njemu, nego je on prosto ko da je problem dati parče nekog metala, i njegov prethodnik isto tako delio ordenje, tako da je verovatno u tom dobrom maniru radi on. A što se tiče crkve, crkva ne reaguje iz jednog vrlo prostog razloga. Ne zbog tih para, koje su date po ko zna koji put. Šuška se iz Lijetici govore da je nekoliko puta su davane desetine miliona evra da se hram završi, pa uvek nekako zafali još 30-40, još 30-40, tako nekoliko puta. A da se pritom, recimo, ne uradi apsolutno ništa. Nego zato što prosto mi smo jednostavno razaranjem naše crkve došli smo do sazrevanja jedne nove generacije sveštenika koji apsolutno su gluvi i slepi za bilo kakve probleme, koji smatraju da nikakav marketing, nikakva borba za veru, to apsolutno ne treba, jer oni drže valjda tapiju na Hrista i na pravoslavlje i oni šta god se kaže samo mlate sa tom kartom i kao Hrist je sa nama, valjda se to podrazumeva, ne znam, ono čim se obučeš u crno da valjda te Hrist sledi. Meni se često dešava da sam u prilici da razgovaram sa sveštenicima i jednostavno vidim da je to njihov stav kada kažem, ali zašto ne uredite nešto konkretno i tako dalje, nema potrebe, mi smo prava vera, mi ono, znači jednostavno, oni su prosto uljuljkani toj nekoj matrici, oni se ne bave time, pa imamo ovog internet popa koga su svi živi gledali, koji je čovjek pričao da je istrivo đavole i ne znam šta, mislim, potpune budalaštine do skoro najomiljenijeg i najprećenijeg youtuber popa na našoj sceni. Tako da, ne verujem da je to zbog para, nego prosto to su ljudi koji su našli uhlebljenje, jer kako beše ono, ne ide narodu popove da se spase, nego da se napase. Jednostavno, većina je primila tu naraciju, oni ne vide prosto šta se dešava, njih to ne zanima, oni smatraju da su zaštićeni i da prosto ne trebaju da se trude, da misionare, da probaju bar malo, da što više naroda okrenu veri. To je što s toga tiče i da se, još jedna sitnica, orden je logičan sled toga da je njoj plaćeno koliko, 666 valjda miliona dinara za tu izložbu, da. Koja je bila, da, kod nas, mislim da je, nažalost, sad ja moram reći ono što gledalci generalno i slušalci ne vole, a to je, zaista ja tu ne vidim razloga za bilo kakvo čuđenje, satanistički simboli su svugde oko nas, vlada u kojoj su, znači, ovi biseksualci, pederi, narkomani, transvestiti,
raznorazni bolesnici, sama po sebi a priori satanistička, tako da ne znam šta da kažem, plašim se da je to ta surova realnost u kojoj mi smo, baš nas dvojice, u nekoliko emisija opominjali, nas su tada napadili da smo budale, i danas kada kažem nekim akterima događaja, ljudi, da li ste svesni u čemu učestvujete, svi onako gledaju kao, eto, ti si neki ludak koji je ono verski zatucan ili šta god već. Tako da plašim se da gadna vremena dolaze, bit će još i gore i mislim da tu više niko neće da krije, kao već se ne krije, ali tako da je sramota verovati u Boga, da je sramota biti pošten i čestit i da treba svi valjda da, kako je rekla Marina Avramović, da jedemo sebe, da idemo na taj Happy Express, tako se zvala ta vazdušna linija, ako se ja dobro sećam, za to ostrvo. Inače, čovek koji je ubijen, koji je skočio sa, mislim, 4. sprata zatvora, a njegov sat je za njim skočio 15 minuta kasnije. To je vrlo zanimljivo da pada. Dešava se to. Dešava se, da, 15 minuta pada sa 4. sprata. Se zvao Bernie Epstein. Tako da, zanimljivo je. Ima tu još nekih likova svojih prostora koji su bili na tom Happy Expressu. Tako da, šta da kažemo, dolaze nam gadna vremena. Mislim da je jedini spas zaista u pravoslavlju, zaista u veri, zaista verovati. Ne treba naravno biti, ne treba ići onu drugu krajnost, gde sada većina ljudi želi da imitira monahe, pa imamo i one ludake koji se predstavljaju kao nekakvi polumonasi, ovo i ono, mislim, svašta. Onda imamo neke Mirjane i neke opet nesitne likove koji za sebe govore i smatraju da su oni prozvani i prozvani da pričaju nešto o veri i da oni sad nas uče. Znači, treba se jednostavno zaista baviti se verom kao što se bavi naši preci. Treba verovati, treba se truditi da bude što časnije, što bolje, što pošteniji, a na kraju će to svima nama neko da presudi. Zna se ko sudi svima, tako da uzdamo se u Boga, jer drugog prijatelja nemamo, ja bih rekao. Dobro, a ovo si rekao. Pa dobro, ne, nisam ja mislio, evo malo smo i odužili o toj temi, ali ja sam mislio da je ipak vredno da pomenemo, da izvučemo tu vest, kako bi rekao, negde iz podruma na svetlo, da bar narod zna, jer verujem da dobar broj ljudi, evo, koji nas sluša, nije ni primetio tu vest. A opet, pored toga, ja verujem da je naša tragedija, da verujem, evo, opet od ovih naših slušala sa bar pola, ako ne i više, nije primetilo jednu vest od pre 3-4 dana da je premijerka Ana Brnabić izjavila da je kada je otvaran ili kako bi rekao spomenik pored željezničke stanice, o kome smo mi dosta i pričali, da je tad bio pokušan atentat na Aleksandra Vučića. I šta je tu sad meni ovako baš zapelo, iako sam ja o tome i ranije govorio, sećam se da sam jednom pomenuo prejedno, može biti godinu, godinu i po dana, da je u Ninu, zaboravljam imena, da je bivši načelnik SUP-a izjavio u intervju u Ninu da je aktuelni tad i tad aktuelni ministar zdravlja Lončar pripadao bandi surčinskog klana i da je učestvovao u ubistvima. To je izjavio, znači, načelnik bivši SUP-a ili MUP-a, šta je. I opet je zanimljivo, aj nije što u toj celoj priči je šta je zanimljivo, da je ta vest onako prošla neopaženo. I onda sam ja tad iskomentarisao da je ta vest bila, na primjer, u Nemačkoj. Pazi, u Nemačkoj bivši policajac da izjavi da je sadašnji ministar zdravlja u Nemačkoj ubijao ljude, to bi bila najveća vest posle samoubistva Hitlera u bunkeru, verovatno, u zadnjih 30 godina. A kod nas je ta vest prošla neopaženo, pazi, evo, i naši slušalci verujem da su i pozaboravljali to. I sad opet nije ista ta paralela da ti imaš sada u državi da premijerka, najjači je tako politički faktor u državi, izjavi da jako popularni predsjednik, da je izvršen pokušan atentat na njega, da je ta vest samo uspela u novinama objekti da dođe na naslovnu stranu, da je čak u Vučićevim novinama bila na trećoj, četvrtoj strani, a na drugim mestima čak i neprimećena.
Evo, ja ne znam da si ti to pročitao. Ja moram da postavim jedno pitanje. Ko objektiv smatra za novine? Ne, pa dobro, ajde, nemoj sad da zameraš, ali zvanično jeste. E sada, ali hoću da kažem, i sad zašto je to? Mi smo došli sad u tu situaciju, opet moja teorija, zašto je to tako? Zašto nije niko obratio pažnju? Nije. Zato što prvo svi smatraju premijerku za jedno lupetalo, za jedno zvono koje zvoni ovako bez veze, da je ona postala, što neko kaže, kad ti gledaš njenih 20 zadnjih izjava, ona je u stvari kao da je advokat Vučićev koji samo objašnjava da on ovo nije uradio ili kako se njegova deca napadaju ili kako ga neko napada. Pazi, to ona je premijer koja bi trebala da nam govori o inflaciji, o policiji, o vojsci, o sudstvu, o stanju u školsku i zdravstvu. Ona vodi sve to, verovatno ili ne, tako? Ona je predsjednik vlade, ona je šef tim ministrina. I ona ima mnogo, mnogo toga da nam kaže sva pitanja koje nas ovdje zanimaju i zašto idu poskupljenje i zašto imamo prepune bolnice ili tako dalje. Ona je to odgovorna, a ona lupeta onako ko na samaru, što bi rekao naš narod za nešto, o tako nekim budalaštinama. Ona je polupismena, ne ume ni rečenice da sklapa, i onda je ona već stekla taj imidž nekog koji lupeta i koji nije ni bitan. I zato je nisu nigde ni stavili. Drugo, mi smo u ovim informerima ili ne znam kojim novinama, toliko je bilo atentata na predsjednika Vučića da ja mislim da je on pretekao Fidel Castra koji je do sada bio svjetski nije još, ali tu su ali na pravom je putu, znaš, na pravom je putu. I onda opet kažem ti, eto, kažem ti, te sam dve vesti izdvojio, na primjer to lupetanje premijerke i ovu nagradu koju je dobila naša umetnica Marina, kao neke stvari koje su ispod radara, ali na veoma jedan slikovit način pokazuju u stvari u kojim vremenima mi živimo i u kom društvu mi živimo. To je ovako jedan lepa, tužan primjer da smo dno dotakli. Nismo još, ali smo na dobrom putu. U svakom slučaju, ja moram sada, kada ste to spomenuli, ja moram da spomenem, postoji Baja na YouTube-u koji pravi odlične parodije na njihove nastupe, i skoro sam gledao, izmontirao je one pokrete koje ona ima onako glavom, i ono je pustio zvuk čurke kada se javlja. Mogu reći da se zaista uklapa, i pozdravljam lika koji pod pseudonimom Babe Majstore, svaka čast, mnogo mi se dopada to što radiš i redovno te pratim. Što je retkost, ja zaista ne stižem zbog vremena, ali kad god u ono malo vremena ugrabim, posvetim se njemu jer on ima. Ponavlja se, ali ima neki dobri, ali stvarno izbacim u svakoj emisiji po neku dobru foru. Tako da, jednostavno, ljudi je tako posmatraju. Ali mora se predstaviti da je ona zapravo jedan mnogo ozbiljniji igrač i za koji stoje mnogo ozbiljniji igrači koje ona reprezentuje. I neki zli jezici kažu, ja sam negde, moram da priznam, relativno blizu tog stava, da je ona zapravo pravi vladalac Srbije. A odnosno likovi koji nju, je li tako, podržavaju, a da je ovaj jednostavno pustio ono glumac, je li tako, imamo ono, Johnny Depp se sastao sa najvećim svjetskim glumcem, ovo je bilo. I moram se reći jedna stvar, samo ja bih za našu premijerku rekao ovo, i ja sam u novinama negde, čini mi se, našao naslov da se Johnny Deppu jako dopala žena, primetio je da je žena, premijerkina žena, da je zapravo dobra riba. Pazi, izvini, budi malo precizan, ipak smo mi ozbiljan mediji, nije žena nego partnerka. Ne, žena, pa kako, oni su u vezi, muž i žena, valjda mačka pečena. Ne, pa dobro, nisu još sklopili brak, oni su... Dobro, ja se izvinjam javno. Partnerka. E sad, ja veruj ti meni ovako da se ja, Bože me oprosti, ja se prekrstim, ja se ne bi iznenadio za jedno, dve, tri godine, tu bi stvarno, ajde, što ti kažeš, nismo došli do dna, ali bi mogli da dođemo do dna
kada patrijar bude venčao njih dve negde u nekom sabornom hramu, da i to doživimo. Eto, ako kad to budemo doživjeli, onda stvarno moraš da priznaš da bi to bilo, da bi to bilo dno. Ja se nadam da to uvijek neće, bez obzira na tendencije. Pa ja se nadam da neće, ali pazi, ja te, to, znaš šta, ja sam onako čovjek koji je sklon da ide u ove kladionice, pa i Zvezda igrala sa Radnikom, bila je na Radnik kvota 26,5 da pobedi, pa pobedi. Ja ovdje mislim da neće to da se desi, ali ne bi isključio iznenađenje, da ti ja kažem, jer možda zatreba još 100 miliona da se malo sredi okolo onaj park, pa sve je tu moguće. Nešto, ja bih predložio da ovaj sada razgovor, kao i svi veliki mediji, završimo kulturom, da malo se bacimo od ovih političko-religioznih tema. A kultura je u tome da sam eto danas opet na web sajtu Radio Televizije Srbije, koji su jedini objavili, objavio osvrt na knjigu zagrebačkog autora, čije sam ime zaboravio, izvini, a naslov je Ivo Andrić, kronika jednog beščašća. I novinar koji je pisao ovdje, ili ne, izvinjavam se, ne novinar, nego književni kritičar koji je govorio o toj knjizi. Pletista. Sad ovaj koji je o toj knjizi pisao, čije sam ime zaboravio, izvinjavam se, prvo govori da taj autor je do sada objavio samo jednu manju knjigu, znači nije poznat autor čak ni u hrvatskom, u Hrvatskoj, a kamoli dalje. I kako ovaj kaže, knjiga, čak sam vidio kako izgleda, znači je onako najveća moguća, kako je god moguća, veća pljuvačina na Ivu Andrića. Da je ovaj gledao da mu zameri, tamo piše u tekstu, ne znam sve, ne znam da je bio, da je hteo da pobije muslimane u Bosni, da je bio Hitlerov zaljubljenik u Hitlera, da je podržavao ne znam, Brozna i tako dalje, ne znam šta mu je sve, šta god je mogo, da je se švalerisao sa ženom svog prijatelja, da je bio nemoralan i tako dalje. Jedno pljuvačenje Andrića onako do maksimuma. Do maksimuma, ali onako malo je i zanimljivo da je autor, znači, rodom iz Travnika, Hrvat rodom iz Travnika, znači, on i Ivo Andrić su, da kažem, zemljaci. I onda se upitamo, a zašto? A zašto? I onda, to ćeš ti, vidim, moći bolje da objasniš, ali evidentno da je u Hrvatskoj, da im je, kako bi rekao, trn u oku taj Ivo Andrić, koji je koji je u stvari katolik, a koji je Srbin i koji se sam predstavljao kao Srbin i koji je govorio da pripada srpskoj književnosti i koji je sam tvrdio da piše na srpskom jeziku. Ja ovdje moram da te prekinem, zaista, zašto si rekao nešto što je... Na ovim prostorima druga književnost ne postoji. Znači, ne postoji ono što zove Hrvatska, ne znam sada, Bosanska, Bošnjačka, ne znam, ostalo, to su budalaštine. Znači, crnogorska književnost, tako dalje. Nažalost, živimo u vremenima kada te regije počinju da dobijaju i kada im se daje neka pridelica, neka važnost, i onda moraju, oni da bi dali nešto na značaju, pošto su potpuno beznačajni, izmišljeni, ne postoje jednostavno, istorijski ne postoje, ni faktički ne postoje, jer uz njih uvijek stoji neka velika sila koja ih pridržava, jer oni ne da nemaju noge, nego vise na končićima, onda moraju da pljuju ono što je jedino pravo, koje je jedino postojeće, a to je Srbija i jednostavno srpsku književnost, srpsku kulturu, bez obzira sada što će se jave ovi satanisti i koji kakvi skotovi ovde u porukama tu da pametuju kako mi nešto ne znamo. Fakat je da Ivo Andrić i svi veliki pisci i umetnici nisu mogli toga vremena
nisu mogli drugačije se deklarišu nego kao Srbi i kao jednostavno pripadno srpskom korpusu i umetnosti. I kao i Meša Selimović, je tako, koji je izrazito rekao da je deo srpske književnosti. Mi stalno izdvajamo Mešu i Selimovića i Andrića, zato što su nekako književnosti toga vremena, relativno su savremenici toga vremena, ali međutim tu postoji mnogi drugi autori. Možemo jedno... Pa dobro, ovi su najpoznatiji, pa ovaj, pa, zato... Ja hoću da kažem da relativno je sve, ali sad je godišnjica, znači Nobelova nagrada je dobio Ivo Andrić, pa ovde se jedan basera, jedan neću da ga, ovaj, kako se zove, ovaj, neću da ga kvalifikujem, lik usuđuje. Ovde svako misli da može da sebi, pa čak je Vidojković rekao da je veći od Andrića. Mislim, svo dužno poštovanje svim tim umišljenim likovima. Ovaj, jednostavno, mene uvijek fascinira taj odnos veličine, da mi nemamo jednostavno meru kada krenemo sebe da uzdižemo. I onda je to sad odjednom se našao neko ko će da pljuje po tom Andriću. Znaš, oni su svi, eto, on je Nobelovac, ali on je to dobio zato što, ne znam, ovo, on je potencirao genocid. Mislim, koji su to budalaštine? Isto tako se to i Njegošu pripisuje. Znači, jednostavno, ja ne mogu da verujem, evo ja stvarno pokušavam da nađem reči, ali ne mogu ja ne mogu da shvatim ljude koji su na toj nekoj, to su toliko umišljeni da jednostavno misle da oni mogu da pljuju Ivo Andrić. Znači, ovi su pisci koji onoga sekunda kada umru i kada mediji kažu umro je taj i taj, njihova karijera je završila. Oni više ne postoje. Niko se za 10 godina posle njihove smrti neće sećati njih. Neće znati da postoje. Prašina. Jednostavno. I sad si ti kao takav došao da pljuješ Ivo Andrića. Mislim, znaš, to je nivo ko kad bi ja rekao, ne znam, ono, TV Danga je veće od RTS-a. Mislim, to je, to, bez obzira da li ga mi volimo, ne volimo i tako dalje, ali prosto moramo da znamo odnos neke veličina. Znači, to su te sitne duše koje sebi prave reklamu tako što će nekog velikog duhote i da to smo imali, a tako radili smo emisiji kad pljuju, ne znam, i Đoković u sportu, ovaj, i tako dalje. Ja bih samo dodao, evo, upravo apropo toga, evo, nije iz kulture, ali mene je danas, sam pročitao jednu vest, neko je u komentarima da li mu je rođendan ili nešto vezano za generala Lazarevića, jednog od heroja odbrane ove zemlje 99. godine. I onda je u onom komentaru on ga je poredio sa, ne znam, vojvodama i generalima iz Prvog rata, pošto sad kod nas je ta naracija da se potencira ta priča o Prvom svjetskom ratu, valjda mi posle 1918. ništa nismo imali pre toga, to je valjda jedino što istoriju imamo. Ovaj, i onda je neko, onda su se pojavili tu pametnjakovići, nemojte da prljate, ne znam, vojvode i tako dalje. Onda čovjek je lepo rekao, taj čovjek je u svom vremenu bio isto ono što su bili oni, što je apsolutna istina, jedan sjajan strateg, jedan sjajan komandant, kao što je general Zarević, trebamo zaista odati svu počast. I onda se jedan lik javlja sa komentarom, kaže da, ali on se, ne znam, malte ne posro na sve to zato što je 5. oktobra dopustio da ovi dođu na vlast. I sad ti postaješ ono, niđe veze. E, to je ista ta priča sa Andrićem, to je ista ta priča. Znači, nama stalno smeta nešto što nije istina. Niti je Lazarević mogao da spreči promene 5. oktobarske, niti je Ivo Andrić bio razvratnik, naprotiv, svi savremenici kažu da je bio odmereni gospodin, nego im smeta im to što je bio, ne znam, mason, smeta im što je bio mlado bosanac, pa ispada još i, ne znam, da je on atentator, terorista i tako dalje. Svakakve bljuzge koje pričaju o njemu, mislim, to su stvarno strašne stvari. Mi treba, ne treba davati jednostavno prostora tim nesretnicima koji se prosto na osnovu pokušavaju sebe da uzdignu na osnovu tih veličina. Pa sad živimo u tim vremenima kad imamo neki takozvani štab, ja moram da ga spomenem, isto tako, koji na osnovu nekih veličina pokušava sebe da izdigne na nivo nauke, a jadni su, bedni, bez ikakvog doprinosa toj nauci koju oni propagiraju i ovaj, koju jednostavno masakriraju svojim ponašanjem i delanjem.
Nešto, ti ne trebaš da se povađaš s tim. Ja bi samo još dve stvari pa da završimo. Lepo smo se ispričali. Prvo da kažem jednu zanimljivost. Sad mi pada na pamet kada se govori o Andriću. Negde sam pročitao, kad sam čitao jedan tekst, da je ta zanimljivost da je on sigurno jedini čovjek ovako na planeti koji je imao tu priliku da lično se upozna i vidi sa Gavrilom Principom i sa Adolfom Hitlerom. Znači, to je neka zanimljivost, to pokazuje koliko i on imao neki buran život, ne samo kao književnik, nego i kao neki, da kažem, društveno-politički radnik koji je ipak zaslužan za mnoge stvari. A ovo što si ti rekao za Lazarevića, ja samo da ti kažem da sam ja jednom davno, na primjer pre 15-20 godina, doduše u srpskoj emigraciji, to je neka, bio neki popularni website iz Amerike koji je doneo veliki tekst nekog tamo umnog čoveka Srbina iz Amerike sa naslovom "Od patrijarha Pavla nismo imali goreg patrijarha". I onda je bio jedan tekst onako da je napljivo patrijarha Pavla kao najgoreg, kao ne znam kakvog i tako dalje. I onda ako pomisliš da se našlo neko ko će na patrijarha Pavla da pljuje i da govori sve najgore, onda možeš da očekuješ da nema tog čoveka Srbina koji se rodio, da ne postoji takav, da neće da se neko nađe i to što je najgore od nas Srba, ne, ajde sad stane da ga neko ispljuva pa da kaže što je tako. Ali evo i za što ti kaže za Ivo Andrića, da se ne iznenadiš da ga pljuju ovi Hrvati, što kažeš čak da pomisliš da je to i dobro, da pomisliš ako ga ovi ustaše pljuju, znači da je čovek vredeo. Ali opet nađe se u našoj sredini, eto, čak čuveni dobitnik, je tako, dva puta Ninove nagrade, kolumnista u novinama i poznati književnik Svetislav Basara, koji će da priča to isto. To isto. Znači, to više ne treba da nas iznenađuje, uvek imamo takvih među nama koji će to da uradi, ali to je naš problem, znaš, zato što bi država trebala, ipak ja sam protiv naravno svakog nekog diktature ili apsolutizma, ali opet ti moraš da imaš neke mehanizme da ne dozvoliš da ti neko vređa neke tvoje veličine. Znaš, ne verujem da bi u Rusiji neko mogao da napiše tekst pa da napljuje nekog od ruskih velikana, ili čak ni u Americi da neko napadne nekog od njihovih bivših predsjednika. Jednostavno, svaka država mora da ima neke ličnosti koje čak i ako su imali neke loše osobine, ja ne verujem ni da je taj Andrić bio savršen čovjek, niti bilo ko, ali paziti, mi moramo te ikone da držimo i da imamo neke uzore i svetionike u ovom društvu, i to ima svaka država. Šta ti misliš, i onda mi isto, Srbi isto tu radimo, imaš mnogo njih koji idu kao u demistifikaciju kao istorije. Pa nije Miloš Obrenović, nije Miloš, na primjer, Obilić bio taj kao što je bio, nego je pa i car Lazar je ubio Srbe i tako dalje. Pa šta ti misliš, kakvi su bili ovi kraljevi i francuski i engleski ili ne znam koji, u to vreme je to ubijanje, kažnjavanje bilo u tim vremenima normalno, ali kažem ti, ove druge države, za razliku od naše, oni štite te svoje bre i ličnosti i legende i veličine, štite ih. Imam jedan sjajan primjer, evo baš kada prvi po Rusa. Roman Abramović, koji nije pretirano omiljen ličnost, kakav je, takav je, nebitno, tajkun, on je u Nemačkoj u jednom gradiću, kad ja sam zaborio ime, stajalo je na tabli, odnosno na zidu jedne kockarnice, stajalo da je te i te godine Dostojevski ostao dužan u ovoj kockarnici toliko i toliko dukata. I on je platio, došao i rekao kao, super, koliko je taj dug, ne znam, toliko i toliko, i on je bacio na stoj i rekao, skidajte tablu, Dostojevski nikome ništa ne duguje. Tako se odnosiš prema svojim veličinama. Pazi, ovde su Skotovi, ja sam skoro slušao, počeli i duči. Baš ti našao ovaj izuzetan primer, eto, baš izuzetan primer. A pazi, još je, imaj na umu da je Abramović Jevrejin. Ne, opet, ali ima odnos. Ali za njega je... Šta god, on ima odnos prema veličini svoje nacije.
Da, da, pazi, on je jevrejin, ali čije je rodninak, što bi se reklo tamo, Rusija. Pa, i, a mi ovdje pljujemo, gledaj, ja ovdje slušam. Pre neki dan slušam, počela pljuvačina i po Dučiću. Pa čekajte, bre, suriknite se, skotovi polupismeni. Ko ste, bre, vi da pljujete na Andrića i Dučića? Da ste, bre, normalni? Da li vi shvatate ko je Dučić? Ko je to veličina? I sad je neki šmrkljo, razumeš, nepismeni, koji je dojuče, razumeš, kako se zove, gurao prst u dupe da vidi da li se usro ili nije, počeo da pljuje po Dučiću. Pa da, ja sam šokiran. Ja ne mogu da verujem na koji nivo i koji su to likovi i zašto mi dopuštamo da se ti polupismeni čobani, jednostavno prave i grade sebi reklamu na osnovu toga što pljuju neke duhovne i kulturne veličine. Napadati Andrića da je bio Hitlerov, ne znam, ljubimac, pobegao iz Berlina, čovjek je bio ambasador. Pa šta je trebao da kaže u nekoj od izjava za novine toga vremena, Hitler je psihopata koji će da pobije pola planete. On je čovjek bio diplomata. Ali, napadati ga da je bio da se uvlačio Titu, pa ovi ga bre šikanirali, čovječe, do Nobelove nagrade niko nije hteo bre da priča sa njim. Dajte, mislim, to je tako izvrtanje istine, da to više nema, to su sramote. Recimo, Ivo Andrić svoga vremena radi promociju, postoje podaci. Na promociji se pojavi samo jedan čovek. Pazi, na promociji, zabranje na promociji. Mislim, ne zvanično, nego jednostavno, znaš kako je bio. Samo jedan čovek. Na promociji. Ali vidiš ti, što ti kažeš nešto, danas ima situaciju da neko napljuje Dučića i naravno da mu ne fali dlaka sa glave, a s druge strane imaš novinara koji će da napljuje ovog, kako se zove, ovaj Petrović, kuma Petrovića, i da će za dva dana da mu neko zakuca na vrate ili ako ima firmu da mu se zatvori. Eto, znači, država je vrlo ovdje sposobna i, da kažem, efikasna da brani one koje smatraju da su nezaštićeni, kao što je, na primjer, kum Nikola Petrović, sad sam mu se setio imena, ili ne daj Bože da neko dira Slinišu Malog ili ne znam kog, ali zato najve možda diraš i Sara Lazara i koga hoćeš, i Njegoša i Dučića, i to je sasvim u redu. Čak ti to je i za pohvalu, znaš. Može se priznati. Ja stvarno ne znam zašto mi govorimo o svim tim likovima. Ovdje je, da, Dučić, odnosno i Njegoš, proglašavan za, ne znam, ovoga, za Bešelom. Pa isto kako teroristo je, bigat. Pa to su nenormalne stvari, to je, ja samo hoću da kažem da mi moramo da razumemo upravo to, da mi moramo da razumemo ono što drugi narodi shvataju. Znači, mi nemamo puno veličina, pravih veličina, i treba da se s njima ponosimo. Ne možemo, jer nismo na toj spoznanoj visini da možemo da se rugamo i da možemo da te mediokritete osuđujemo. Ali hajde da barem poštujemo svoje veličine i u sportu, i u politici, i u istoriji, u svim oblastima koje imamo, jer to radi drugi narodi. Ljudi, moramo da shvatimo da moramo imati svetle primere na koje treba da se ugledamo. Nisu nam svetli primeri likovi iz Farme, Zadruge i svih tih realitija, nisu nas svetli primjeri političari danas, pa nisu nas svetli primjeri ni političari iz neke bliže prošlosti. Ali svetli primjeri su primjeri, znači, upravo tih ljudi iz kulture koje poznaje i priznaje ceo svet, koji su bili kulturni, obrazovani, poštovani gde god su se našli i koji žive decenijama i vekovima posle svoje smrti u našem sećanju i predanju. Sad, kazi, ti u čijem sećanju to živi, to je veliko pitanje. Ja sam baš pre neki dan video na ulici intervju i jednog srednjoškolca pitaju ko je vodio srpsku vojsku na Kosovskom bolju, i on je odgovorio Karađorđe.
E, ako i to nije, i onda pomislimo, eto, i to nam je rezultat ove sredine u kojoj živimo, da nam je Karađorđe na čelu vitezova u Kosovskom boju. Trebalo bi stvarno da napravimo u državi hitno neki reset, i to ozbiljan, da ne bi stvarno otišli u potpuni ponor i potpuno neki ambis, i to i u duhovnom i u ekonomskom smislu. Moramo da se zaustavimo negdje, moramo.